Poštovani gledalci, dobar dan. Moje ime je Marija Viktorija. Vi gledate na medijskom nebu Srbije novu TV emisiju Život punim plućima. Danas u studiju dve divne dame. Dame čije najjače oružje reč, pisana i usmena. Ona je magistar filoloških nauka, književnik, pisac, piše poeziju, prozu, književni kritičar. Radila je u Radioteleviziji Beograd u redakciji za digitalni program, ali isto tako i za kulturu. Ono što je divno i što ostaje, to su njene sjajne emisije, to su prilozi, zapisi o kulturi, o književnosti, o nauci književnosti. Autor je 28 knjiga. Knjige su prevedene i mnoge pesme, mnoga dela na skoro 30 jezika. Dobitnik je nacionalnih i internacionalnih nagrada. I ja sada s ponosom mogu da kažem da je danas kod nas u emisiji Život punim plućima gospođa Milica Jeftimijević-Lilić. Dobar dan. Dobar dan. I dobro nam došla. Bolje našla. Kako se osjećate kod nas? Divno, pa nas je dovoljno vidjeti da se osjećamo prijatno, a što kad su tako lepe teme u pitanju, onda je zadovoljstvo, a pogotovo biti i sa ovakvom mlađom koleginicom, to inspiriše. Da, s vaše desne strane, naša mlada pesnikinja, student prve godine Pravnog fakulteta, samo 20 leta, a dosta toga u njenoj biografiji, pored toga što je prva godina Pravnog fakulteta, naša Anastasija Mitov, današnja gošća također, je sjajan besedničar, dugo godina je igrala folklor, piše poeziju, prozu, putopise. Šta još, Anastasija, mogu da kažem o tebi? Oda mi je jednog života, a hiljadu snova, rašta bih se rodila iznova. Još da sam znala u utrobi svoje majke, da posjedujem kakve svetačke znake, ne bi mi na um palo da ću se roditi u 10. veku da sam znala nešto o svome retku. Divno, šta bravo. Kažete vi, gospođa Milice? Bravo, srčana, pametna runa. Ovako. Bravo, imponuje. Hvala, draga Marija, na pozivu. I evo ovde je uvek velika čast doći u ovaj studio i biti ovaj sa velikim ljudima ovde u ovom nacionalnom duhu, da kažem. Hvala vam obema, divni ste i danas ćemo, kao što pretpostavljate, imati jednu zajedničku temu s obzirom da smo sve tri na istom putu i da, da kažem, vrednujemo iste stvari. Kako gledate, gospođo Milice, kako gledate na današnje vreme, na omladinu u današnjem vremenu? Evo, Anastasija nam je ovako priredila jedan mali performans iznenada i nenadano i prosto čovek ostane zadivljen kada vidi da još uvek imamo mladih ljudi koji na taj način razmišljaju i koji interesuju prave stvari. Pa to je vrlo ohrabrujuće. Zaista, s obzirom na to da, bar ono što možemo na televiziji da vidimo u prvom planu, slika nije sjajna, tamo se mladi predstavljaju uglavnom sa nečim što je krajnje efemerno i prolazno, to je telesnost. Ovde smo imali priliku sada da vidimo jedno duhovno biće, samosvesno i nacionalno svesno. Za mene, kao pesnika u ozbiljnim godinama, je to nešto što nas određuje, što je jako bitno. Sve stvari koje su trenutnog karaktera, sve to što omamljuje čovekovu pažnju, a iza čega ništa ne ostaje, je prolazno i ne treba, žalosno je ako mladi toliko vremena posvete i ako se toliko predaju prolaznim stvarima, godine prolete, a rezultata nema i onda kad dođu u situaciju da to telesno više nije za pokazivanje, nije za prvi plan, a iza nema ničeg, nekog duhovnog utemeljenja, onda nije svetla budućnost, onda se javljaju problemi psihičke prirode i naše društvo je na prilično opasnom putu što se toga tiče. Evo da verujemo da će taj manji procenat ipak povući, prevagnuti, da, jeste, ja se nadam. I upravo mi sami treba da budemo primer svemu tome. U tom cilju sam ja nekako i koncipirala i današnje vaše odlično, gostovanje, s obzirom da, ako ne grešim, vi ste se bavili i profesurom. Da, ja sam 15. godina provela u profesuri, počeo studentski dana, jedna godina u osnovnoj školi, pa jedna u srednjoj, tek da vidim kako sve ide. Potom sam bila asistent na filološkom
fakultetu, na Univerzitetu u Prištini i onda 10. godina profesor više škole, predavala sam književnost za decu i metodiku nastave srpskog jezika, imam divna iskustva sa radu sa mladima i danas su moji studenti, mnogi od njih su danas poznati, afirmisani pesnici i meni jako prija kad mi se obraćaju sa profesorkom i kada naravno hvale to vreme koje su proveli tu radeći sa, i sa drugim profesorima i sa mnom kao nešto što ih je inspirisalo za izbor nekog pravog puta. A i verovatno ovo što ste sada nama rekli da je to bila neka putanja koju ste trasirali i ka njima i kako ste ih učili? Pa ja se nadam, bar mislim, jedno mi je jedna koleginica koja je bila moja studentkinja rekla, ja sam se našalila nešto na temu, pošto mi dele komplimente, ja sam rekla, pa nadam se da sam vas naučila, ne kaže, to je bilo kompletno, jedno kompletno predstavljanje, mi smo vas, kaže, više gledali nego slušali, u smislu učili kakav je stav, kako se odnosite prema mladima, pošto su oni nastavili tu profesuru i šta ja znam, što je mene ohrabrilo, jer ja se sebe naravno malo sećam iz tog perioda, toliko sam ja mnogo kasnije drugih stvari radila i naravno, imam samo onako neka sećanja uopštena, ali mi je drago da sam čula jednu vrstu ocene o mom radu posle toliko godina, što prija, zato što sam, šta god da sam radila, iskreno sam se trudila i ulagala sam mnogo u svoj posao. Meni je bilo bitno pre svega da ja budem zadovoljna na što radim. 28 knjiga do ovog trenutka. Da li možete da se u ovom trenutku setite svih naziva? Pa, da znate, nekad počinjem da brojim, pa pogrešim, ali danas sam razmišljajući o dolasku ovde pokušavala da se setim da li sam ja to živeći samo usput pisala knjige ili sam pišući samo usput živela. To ne mogu tačno da odredim, jer nekako kad se fokusirate na jedno, vi ste celi tu, onda se isključite i kao da to ne postoji. A znate već kako je praktični život, traži mnogo energije. Znači, to je jedan takav život kao što je bio moj i svih oni koji su morali da napuste sređen život, svoj rad, kao što sam ja 99. očigledno da napustila Prištinu. I kad ostavite sve iza sebe i krenete ponovo sve iz početka, onda to traži ogromnu energiju. Tako da su ove knjige došle kao melem na ranu, znate, one su me spasavale od mnogo čega. Jeste. Mi ćemo se vratiti na temu stare Srbije i nečega što je naša kolevka i veoma mi je drago da i dolazite iz tih krajeva. Anastasija, da li su profesori u nekim ranijim fazama tvog školovanja primetili taj dar kod tebe? Kada si ti zapravo shvatila da imaš taj neki faktor X koji je zapravo besedništvo? Jer znamo da je besedništvo veština ubeđivanja, da tako kažemo. I kada pogledamo, prelistamo Wikipediju, znači jedna od tri drevne veštine diskursa. Znači nešto što stvarno ne može da ima svako, kao što je jasno da i poeziju ne može svako da piše i da je ona zapravo Božji dar. Pa evo, počet ću odmah od tih dana mog pisanja. Ja sam sama to nekako uvidela prilikom prve pesme Svet bez rata. To je bila jedna tema zadata i već je u osnovnoj školi. Ja sam dala mogućnost sebi i svoj mašti da otpočnem tu temu koja je već u osnovnoj školi, da kažemo, za jednog takvog đaka ozbiljna tema. Poslala sam tu temu i mogu reći da već tada se videlo da ima taj neki, nazire se već neki kvalitet. Tu sam dobila prvo mesto u organizaciji opštine Šid i nakon toga već je krenula srednja škola, pošto sam znači po profesiji babica. Tu sam već završila srednju medicinsku školu u Beogradu i tu je već jedan moj čuveni profesor filozofije, on ne voli da mu se spomene ime, ali baš zbog toga i hoću, profesor Dragan Samardžić, jako dobar profesor i predavač filozofije, i on je rekao, ti si ozbiljna samo dok govoriš. I onda, i ne plašiš se samo dok govoriš, i onda sam ja imala tu čast da bude neko takmičenje u besedništvu, otišli smo do matematičke gimnazije, tamo sam besedila o temi utrobnog čedomorstva. Onda nakon toga su krenule dalje teme i dalje besede, slavoslov, na primjer, pri opštini Smederevo, u eparhiji Smederevskoj. I tu sam i dalje krenula taj neki svoj angažman povodom besedništva. Što se tiče besedništva, to se potpuno odvaja od retorike. To je profesor Sima Vramović, sada već ambasador u Vatikanu, evo njega valja pomenuti. I što različitih
profesora uticali na besedništvo. Na primjer, ima jako dobrih knjiga napisana, na primjer, profesor dr. Božidar Roganović, možda ga vi i znate, pisao je dosta o retorici. Na primjer, retorika i besedništvo. Besedništvo bi bila neka veština. Retorika već nešto teorijsko izučavanje, proučavanje. Yes. I tu sam se sukobila, nažalost, sa nekim profesorima na pravnom fakultetu tokom mog ispita. Šta je retorika zaista, šta je besedništvo? Pa, ali ukratko te zaustavim, vratit ću se na tu temu. S obzirom da je situacija takva kakva je u tvom slučaju. Ti možeš da radiš mnoge poslove, možeš da radiš televizijske poslove, možeš naravno advokatske. Sve ono što podrazumeva reč, gde sebe vidiš, evo, da bude i to jedno od pitanja. Gde sebe vidim? Pa, sebe vidim tamo gde sam najviše tražena. A gde bi zaista mogla biti tražena? Pa to je sad jedno ozbiljno pitanje. Ne znamo kako će se situacija odvijeti. Evo, nažalost, ovaj virus tako odjednom izbije i sve se poremeti, na primjer. Svakako jeste poslovi advokata, poslovi sudije, tužioca, profesora, poslovi novinara, na primjer. Posao novinara je izrazito odgovoran posao, posebno što mora čovjek biti spreman putem gostiju, putem pisane reči, elokvencija. Ne znam to još gde ću videti još sebe. Uvijek se tražiš. Još uvijek se tražim, da. Ali mislim da je sad, da je ta retorika uglavnom učinila spoj književnosti i prava. Naprimjer, retorika, posebno Amfiteatar 5 Radomir Lukić, o tome mi pitaju i kolege. Ući u sam Amfiteatar 5 je ogromna čast kada vi znate da je pre vas bio Toma Živaljević ili ne znam još Radomir Lukić, čuveni teoretičar prava. Ali ja bih rekla, evo ukratko u par crtama, da je besedništvo već i teorija ubeđivanja u odnosu pravno-političkom sferi, a i svakako lep govor. Hvala, divno. Milice, dolazite nam iz dela koji nas već decenijama dosta boli, koji nam je na srcu svima. I nije svima, nažalost, ali divno što većini, čujem da vama jeste. Većini. Da, drago mi je. Odakle su koreni svih nas, manje više stara Srbija ili ti naziv posle Drugog svjetskog rata Kosovo i Metohija ili sad već ko zna kako planiraju da ga nazovu. Da. Šta nosite? Koliko ste uspjeli da ponesete stare Srbije, Kosovo i Metohije u duši, s obzirom da pretpostavljam, kao i mnogima, da je dosta toga materijalnog ostalo, ali ostalo isto sve, ostala je kuća, ostale su moje brojne knjige, što je najbitnije, ja sam u knjige ulagala, to je bila moja glavna investicija. Nisam mogla da odolim knjigama po cenu da, znate, poslednji dinar sam dala za knjigu i imala sam izvanredne, pominje gospođica besede i sve moguće, antičku literaturu, psihološku literaturu, filozofiju i tako dalje, već književno podrazumeva se. E, to je ono što mi je jako žao i naravno neki intimni detalji vezani za porodični život i to, ali šta da radimo, bilo kako bilo. Ponela sam sva ta iskustva koja sam smestila u svoje stvaralaštvo, u poeziju, pa u priče i u književnu kritiku, jer ja gotovo da nema pisca sa Kosova i Metohije čije stvaralaštvo nisam obradila, o kome bar jednom nisam pisala i govorila, a u većini sam stalno bila recenzent i podrška i evo, nedavno smo predstavili knjige Vesne Tomić, naše divne metohijske pesnikinje i pisca i Đakovice, koja piše o Đakovici i mislim da će se Đakovica pamtiti verovatno još po njenim knjigama i tu i Ranko Đinović, ali ona se više bavi opisom porodice, kući i tako dalje. Tako da to nebrojeno blago je taj život koji mi čuvamo. A ako se setimo knjiga iz starih perioda, starih pisaca koji su pisali kao što je Grigorije Božović ili Zaharije Popović i drugi, to je sve sačuvano. U krajnjem slučaju sve je to u nama. Mi živimo predanje. Naravno, modern svet se trudi da prekine tu vezu sa predanjem, ali žilav je čovek. Ne može to tako da se izbriše tako lako. I šta god dalje bilo, kako god se situacija sa Kosovom odvijala, ono je u nama. To je živa energija koja ne može da nestane.
Ja upravo hoću da se nadovežem na to što vi govorite i što ste na samom početku ovog bloka razgovora kazali, nije kod svih, kod nekih je, nije kod svih. To jeste nažalost zato što 40 godina traje zvanično bar taj problem, mada znamo da traje i duže. I više mi smo od 100 godina, da, nažalost, da. Ali mi smo se nekako, neka i 100 godina, da kažem, odrekli sami na neki način, opet kažem pojedini. S druge strane, često upoređujemo i onu drugu stranu priče, dogodine u Jerusalimu, kako su to Jevreji uradili 2000 godina u rasejanju. Treba učiti od njih, to je stari, jeste, mudar narod. I tu hoću upravo da vas pitam, jedno od rješenja, ja koje vidim da je rješenje, to je u stvari to predanje o kome vi sada govorite, da se prenosi sa oca na sina, unuka i slično. I umetnička reč, naravno. I umetnička reč, jeste, kultura, tradicija, običaj. Tako je. 2003. godina, vi dosta radite na tom polju, ali evo da izdvojimo 2003. godinu i da izdvojimo snimak, odnosno serijal Usudom razvejani. Šta možete da nam kažete više o tom projektu s obzirom da se tu govori zapravo o pesnicima koji su morali da odu sa vekovnih ognjišta, sa svoje dedovine i koji su to ljudi, gde su oni sada? Šta je taj serijal doprineo u nekom moralnom smislu njima, a šta opšte društvu? Pa bio je to zaista dragocen serijal. Ja sam vrlo zahvalna tadašnjim rukovodicima što su odobrili takav jedan projekat. Jer mi smo se već tako pomalo bili izgubili, kako da kažem, taj svet koji je došao sa Kosova i Metohije. Nije dobio nikakav status, većina ljudi nisu znali ni gde su smešteni, gde pripadaju, šta će dalje biti, tome slično. I onda sam ja našla za shodno, pošto sam i ja bila jedan od njih i predložila sam takav jedan projekat koji se odnosio na najstarijeg stvaraoca s Kosova i Metohije, Peru Stefanovića, koji je bio simbol Prištine. On je zaista, njegovi preci su, kako je sam rekao, 300 godina života koji znaju proveli u Prištini. Potom bila je tu kritičarka Danica Andrejević, pesnik Zlatanović, Radoslav Zlatanović i drugi, ima dosta. U poslednjoj epizodi sam ja govorila kao stvaralac. Suština je u tome da je svako imao potrebu da se osvrne na odjek svega onoga što mu se desilo, što se društvu, narodu srpskom desio. I to je dragoceno, urađen je divan, u televizijskom smislu jako dobar serijal. Reditelj je bio Milan Kundak, a glumac Radovan Miljanović je čitao poeziju. I jedna izvanredna ekipa je radila, jedan deo smo radili u Srbiji, drugi deo odlazili smo na Kosovo, pa smo i tamo snimali. To je posle emitovano na televiziji Hram, emitovano je i u Kosovskoj Mitrovici, Zvečanu, i ja se nadam da će dugo. To je tako napravljeno da može uvijek da se gleda i da uvijek bude aktuelno. Upravo to je naše najjače oružje u ovom trenutku, s obzirom da smo negde, ako mogu tako da kažem, okupirani na sopstvenoj teritoriji. Je. Jedino što možemo to je da se borimo rečima i da jednostavno ne damo svoju na taj istinu, način svoju istinu. Jeste ja tom. Sam živela tamo i ja mogu da kažem, narod može da živi jedan s drugim. Da. Moje iskustvo sa Albancima je da je to također jedan čestit i borben narod, u smislu radan. Međutim, ovde nije reč o narodu. Ovde je reč o političarima, ovde je reč o onima sa strane koji su vodili kolo i koji su imali svoje ciljeve i ostvarili su te ciljeve preko dva naroda koji su svako na svoj način izgubili. Da. Ali da ne širim temu. Da ne širimo temu, ali kada smo već na toj temi, da se malo, ne mogu da kažem osvrnemo, nego da poslušamo šta je to Anastasija pripremila upravo na temu Kosova. Anastasija? Evo, ja ću koristiti jednom pomoćnik. Slobodno. Pa evo, pre nego što budem kazivala ovu besedu, Matija Bećković jednom lepo rekao, ako je njihovo, zašto nam ga otimaju? Da. Ako je Kosovo zaista srpsko ili njihovo, kako oni to već kažu, zaista zašto nam ga otimaju? Ovde je već jedno duboko ukorenjeno filozofsko pitanje i Kosovo je jedno fundament svega, fundament srpskog porekla, zato što su Srbi otvorili svoj nacionalni identitet. E sad, evo, ja ću već početi. Dakle, kosovska molba albanskom rodu i srpskom narodu.
da gospode na Kosovo udariše. Srpsku zemlju i rod srpski sravniše. Dok je muke i leleka, leđa srpska ostaju bez jeleka. Da vidiš li dole one svetinje, strahuje i ćivot, kao srce detinje. Prevrću se kosti, prevrću mošti svetaca, kod obnevidelih prastarih slepaca. Imate li vi, šćipetarski rode, albanskoga jezika, ili vam je pismo, naglasak i govor čista dreka? Da je Kosovo čovek, a da je čovek duša, pomislite, je li vas neko sluša, da ste samo imali svoju tradiciju i naciju, ne biste širili granicu, da ste samo imali svoju povojnicu, čitali biste psaltir i blagoslovenu molitvenicu. Vrti se i vrtite zastavu crvene boje, a na zastavi crna glava orlova nalika ždaje. Briga te, Albanče, šta je moje ili tvoje, za nas Srbe nikad nema predaje, samo reč u dvoje. Kosovo nije ni albansko, ni srpsko. Ono je Božije, ali istinsko. Od veka do veka za krv smo samo znali, sablju krsti narod smo imali. Kosovo se koso namestilo, u rukama ga Bože uzavrelo primismo, da samo znamo čija i kakva nas varka čeka. Uđo ste u Gračanicu i Sokolicu, ne naiđo ste na sopstvenu pokajnicu, gde ste krst časni lomili, a ikonopisane freske i Bog vam sudili. Tamante se kosti sa kosmeta, gledajte sebe i vašega roda, ne činite li to, dobro bit ne vlada. Zemaljsko će ga maleno carstvo, a nebesko će uvek i doveka. A kada me više ne bude bilo, tada ću razumeti ono što se razotkrilo i pomolit ću se Gospodu što me i dalje ima meć hrpom papira. Ali rani, rani me ta gromka kob. Ova beseda je prvi put kazivana u eparhiji Valjevskoj, dok je još bio živ pre jednu godinu, godinu i po dana, episkop Milutin Valjevski, ispred ogromne sofre naroda on je molio da po drugi put opet kazujemo ovu pesmu i tražio je da mu pošaljemo ovaj na eparhiji Valjevskoj da budem njegov gost. Nažalost, eto, kad smo već i tu kod sudbine, sudbina nije dala da nastavimo ovaj naše duhovno blago, odnosno prijateljstvo. Da sačuvamo taj kosovski zavet, ali eto, tu su i dalje borci i saborci koji će tradicionalno, metafizički i filozofski to ukoreniti i znati da je to ipak još jedan pečat srpske istorije. Hvala, hvala. Bogu hvala. Milice, nakon ovakve pesme i besede, vi kao profesor i vi kao pesnikinja sa Kosova i Metohije, vidim da su vam suze skoro u očima. Šta biste mogli da kažete kao profesor, da biste ocenili našu Anastasiju? Pa ne bih da ocenjujem. Mislim, divna, zadivljujuća je njena srčanost, njena vera u ono o čemu peva i divno što ona kao mlad čovjek tako vidi. Naravno, potrebno je iskustvo, potrebno je poznavanje i jednog i drugog naroda i mnogo što šta. Ja sam podvukla da narod nije problem. Da. Oni imaju svoju veru, moramo da budemo čestiti da to kažemo. Oni se ne mole našem Bogu i to ne može da im bude mana. Mislim, ne polemišem, izvinjam se. Da. Imaju svoju veru, svoje... Pravi Albanci su držali do vere. Ja ne želim sad da branim Albance, meni to ni namera, niti bilo naravno, koga da osuđujem. Ali treba biti realan. To je drugačiji narod. Međutim, polažu pravo na prostor, koliko i mi. Problem je što naši političari treba da nađu modus jezik. Da svako tu dobije ono što je njegovo. Da niko ne živi na račun onog drugog, što se nažalost desilo. Oni su nas potisnuli jer su imali za sebe moćnije saveznike. Ali istorija je relativan pojam, vreme ništa ne znači. 100 godina u nekom istorijskom smislu nije ništa. Kamoli 20-ak, 30-ak godina. Sve je to još sveže, sve će se to prevrednovati. Mislim da oni sad mnogo na narod, mnogo realnije sad sagledavaju
i svoju situaciju i našu i odnose s Srbima i kažu oni da im nedostaju Srbi. Kažu, da. Oni koji nisu ostrašćeni, koji su dobijali kulturu i primali, ali moram da kažem, ja sam bila profesor, radila sam sa njima, među njima je bilo izvanrednih intelektualaca, čestitih ljudi, tako da, znači, nije sve crno-belo, to hoću da podvučem. Jasno. Evo da se malo udaljimo od teme Kosova, jer imamo još dosta drugih tema. Neki, da kažem, glavni povod zašto sam ja, Milice, želela da vi budete gost u ovoj emisiji je pre svega ova poslednja knjiga na italijanskom i engleskom. Aha. Jeste. Hoćete li nam malo nešto više reći? Pa, radosna sam što se to desilo ove godine, znate, ove nenormalne okolnosti da mi ne možemo ni da putujemo, da ne možemo da nastupamo, su napravile jedan nasilan prekid u našim, nas koji se bavimo kulturom, koji putujemo, u našim životima. I dobro je da se to desilo jer sam se nekako preko te knjige vratila u svoju poziciju književnu, pa evo i ovo gostovanje ide u prilog tome, zato što jedno godinu i po dana nisam nigde nastupala, radila sam, pričat ćemo malo i o tome, ali kad se ta knjiga, kad su mi javili da je izašla knjiga u prevodu Claudio Piccino, jedne izvanredne italijanske pesnikinje koja je i prevodilac i koja je napravila svetsku karijeru, zaista za 5-6 godina neverovatnu prodornost je ostvarila i poezijom i prevodima. Kad mi je javila da je knjiga objavljena i rekla je doći će, ja sam umeđu vremenu tamo dobila i nagradu za ovaj ukupan za karijeru, ostvarenu karijeru, i onda je rekla doći će naši predstavnici iz Italije i ja te molim da organizuješ promociju i da ti udele tu nagradu. I sad sam ja bila stavljena pred svršen čin na sreću i onda smo eto u udruženju književnika 6. avgusta organizovali jednu lepu promociju, došlo je dosta ljudi, što ja nisam očekivala, i videla sam da je ljudima to potrebno. Meni je prijalo takođe susret sa publikom, jer mi ipak nekako imamo tu divnu interakciju sa publikom i to je vrlo podsticajno. Došla je gospođa koja predstavlja ovaj organizaciju, tu fondaciju Verbumblend, koja mi je dodelila nagradu Città del Galateo za karijeru, ostvarenu karijeru, i ja sam se nekako pokrenula. Onda sam počela opet da se vraćam i na promocije, da govorim o knjigama, što mi takođe nedostaje. Šta ste radili u vreme korone, karantina? Pisala sam i čitala dosta, i redovne aktivnosti. Ja redovno radim na, kako bih rekla, doterivanju, sređivanju tuđih rukopisa. Imam tu jednu vrstu redakture, radila nekoliko knjiga sam. Ja sam onako onaj pisac iz pozadine koji se ne vidi, kao šaptač u pozorištu koji se ne vidi, ali koji doprinosi finalizaciji proizvoda. Nekoliko takvih stvari sam završila, a onda sam napisala novu pesničku zbirku, koja doduše obuhvata i neke pesme od ranije, neobjavljene. Dobro. I ta knjiga će se pojaviti u besjedi Banjalučkoj za sajam, nadam se. Knjiga se zove Kodirano znanje. To je ono iz podsvesti predačko, znanje koje se negde probudi, aktivira i govori nam. Onda sam priredila knjigu mojih ljubavnih pesama, 100 ljubavnih pesama, koje će se zvati Moje najljubavnije. To će štampati Alma, i knjigu Izabrani kritika. Sad, možda je neskromno reći, ali ja sam inače autor koji nikad ne je zadovoljan onim što radi. Uvek mislim da može bolje i to je prosto nešto u meni, neki, kako da kažem, da li moj problem ili takav jedan odnos. Potrebna mi je velika distanca da bih ja mogla objektivnije da sagledam svoj rad. E sad, posle toliko vremena čitajući te književne kritike i čitajući te izabrane pesme, prvi put sam zadovoljno nešto sam uradila. Divno, divno. Pa eto, ja sam ne znam da li i to objektivno. Dobro, dobro, ali dobro je kao osjećaj, jeste, dobro. Jeste. A ono što hoću da navedem i vas da kažete, ali što sama mislim, to je da umetnik ne poznaje termin karantin. On jednostavno često bude u svom svetu. Ja sam bila u karantinu, inače cijelo
u životu, imali smo svoj svet. Jeste, svoj svet. Ja isto kao književnik stvarno nisam registrovala to vreme korone i ostalo, jer sam baš mogla tada, zbog toga što je ostatak sveta stao, nije išao ka meni, mogla sam da mnogo toga stvorim. Tako da nekako, Anastasija, ne znam da li se ti slažeš sa tim, karantin je čak umetnicima i bio. Dobro došao. Samo da dodam, izvinjam se, prvi put sam, kako da kažem, stekla pojam stati, zaustaviti se malo. Ja sam stalno bila zahuktala, mislim da smo svi tako. I kad mora i kad ne mora, to je prosto ušlo bila u našu podsvest. E sad, prvi put sam rekla, pa sad ne mora da se žuri. I nekako je to, ipak ta promjena ritma donela neke pozitivne efekte. Danas mnogi pišu. Ja sam se negde kao književnik zalagala, a mogu da kažem i sada da se zalažem, da postoji ipak neka stručna književna kritika, da svako može da piše u svoja četiri zida, ali da ipak što se tiče publikovanja mora da postoji neki filter. Mora. Negde je pola-pola, kako sam ja to razgovarala sa pesnicima i sa ljudima od pera oko sebe, rezultat mi je bio 50-50%. Uglavnom, oni koji su govorili protiv mog stava, rekli su bolje ljudi neka pišu, neka iskazuju, to je njihova kreacija, umetnost nema granice i nema pravila. Opet ovi drugi su rekli, nije tačno, umetnost je s jedne strane, zavisi da li je u pitanju slikarstvo, književnost, primenjena umetnost. Znači, umetnost je, književnost isto nauka, znači ona isto ima neka svoja pravila. Znači, ne možemo da pustimo da to tako ide. Šta je danas, po vašem mišljenju, šta je pesnik, odnosno ko je pesnik? Da li je pesnik čovek koji prosto kontinuirano piše i ima 200-500 pesama, ili onaj koji učestvuje na mnogim konkursima, nagradama, odnosno takmičenjima i juri, po znacima navoda, nagrade, ili onaj koji je dobio pozitivnu književnu kritiku od stručnog lica, ili onaj koji je napisao jednu pesmu pa je ona zaživela u narodu i on je sa jednom pesmom pesnik, ili je miks svega toga? Šta je u vašem mišljenju pesnik? Upravo tako, miks svega toga. Ja isto smatram da je bolje da svi pišu. To sam ja već rekla u nekom intervju, bolje da pišu nego da piju bensedine ili nešto gore. Jeste, da. Tako da pisanje, odnosno umetnost, ima tu dimenziju lekovitosti u sebi. Ona omogućava čovjeku da se fokusira na nešto, odnosno da bolje sagleda sebe, svet oko sebe, šta ja znam, i stvara neku vrstu identiteta. Čovjek se bolje osjeća kad je tako sabran nad nečim, i naročito kad već napiše nešto. Kad radi nešto kreativno. Kad radi nešto kreativno, nešto što ga kao ogledalo odražava njegov lik, i to je dragoceno. Međutim, zna se šta je ozbiljna umetnost, ona koja ima neku potvrdu validnosti. Znači, ako ste postali član nekog udruženja, mada i to je sve relativno koliko su objektivni ti ljudi koji proučavaju dela, oni koje primaju i tako dalje, da ne ulazimo u te teme, ali znači mora da postoji neka kvalifikacija, neko mora da da stručno mišljenje, jer zaista može se biti pesnik i samo sa jednom pesmom. To može kao dar da se desi. Mnogi pesnici i pre nego što postanu zaista potvrđeni, donesu nešto veličanstveno u jednom nadahnuću, ali to posle zgasne ako pesnik nema utemeljenje u obrazovanju, u poznavanju literature, u filozofiji, naravno treba da pozna i domaću i svetsku književnost i tako dalje, i onda da može da proceni to što radi. Kako reagujete kada imate preko puta sebe pesnika, odnosno neko ko kaže da je pesnik i piše i dobio je nagradu, a primetite dok čita tu poeziju, ili ako je vi pročitate kao književni kritičar, ili eto, i da niste književni kritičar, primetite dosta pravopisnih grešaka, gramatičkih grešaka. Toga ima nažalost mnogo. Naravno, sad je Facebook omogućio svima da budu pesnici, u smislu da mogu odmah da prezentuju svoje stvaralaštvo. Kako to rešiti? Pa ne znam, mislim da nema rješenja što se toga tiče. Ljudi imaju slobodu da objavljuju šta požele.
onaj ko u sebi ima pravi dar, on je i svestan potrebe da se usavršava, da uči i taj će se informisati, taj će tražiti mišljenje, neće se zaletati pa odmah na sva zvona ja sam najbolji, ja sam ko što rade, nego će se konsultovati, uzet će na kraju krajeva klasičnu literaturu pa će malo promeriti, proučiti svoje i shvatit će gde mu je mesto, a naročito ako je nepismen, onda je to zaista poražavajuće. Ima i vrlo darovitih ljudi koji su, nažalost, nepismeni, funkcionalno nepismeni. I onda to mora neko drugi da prouči, da dotera, da mu objasni da šta treba, na čemu treba da radi. I sam postupak stvaranja pesme, kako ide i da ne sve što mu prođe kroz um da stavi u pesmu, na papir, nego jedna redukcija teksta i jedna. To je ipak sve vrlo ozbiljno i mora da se čovek ozbiljno time bavi. Pored 28 knjiga, da li ste nekada brojali koliko imate pesama? Nisam, a imam u planu. Imam neke kolege koji kažu ja sam napisao 1000 pesama, ja sam 2000, ja ne znam koliko pesama sam napisala, jer kod kuće ima još nekoliko svezaka koje čekaju da dobro stoje onako, pošto nisam zadovoljna, znači treba da prođe vreme i da dobiju konačnu formu, a želim da izbram i javit ću vam koliko pesama. Eto, 100 ljubavnih se našlo sada, naći će se između korica. Divno, divno. Anastasija, od kada ti pišeš? Pa evo, već na samom početku sam rekla, to je negde presudno znači bio 7. razred, a evo i danas je poseban dan, kad smo već vezano za poeziju i pesništvo. Danas je rođeno 1933. godine Duško Trifunović i baš na ovaj dan njegov podsjećanje je, da kažem, mala digresija o njemu. On je u jednoj baš pesmi kazao: grešio jesam i sad mi je žao što nisam više i što nisam luđe i samo će gresi kada budem pao biti moj, a sve drugo tuđe. Eto, baš u toj pesmi malo i sećanje na velike ljude, kad smo već i dosta ljudi koji su dosta pesnici, dobro je da pišu, ali treba biti dobro svestan da dobro greše. Znači, kako dobro pišeš, tako i dobro grešiš. Naprimjer, filozofija je jako spojena sa književnošću i to je potpuno jedan pojam. Jedino to je taj pojedinačni primjer koji može da potpadne pod ceo taj pojam, ali u svakom slučaju mislim da pravi umetnik ne može odmah da kaže sebe ja sam pesnik, ja sam ovo, ja sam ovo. Ne može, on mora mnogo da radi, da izučava, jer ako se vratimo na vreme od Ive Andrića preko Miloša Crnjanskog, oni su do nekog perioda života bili ništa i tek su onda rekli zaista čime se bave, jer nisu smeli da prikažu sebe, nisu imali dovoljno smelosti dok sve to ne istraže. I naravno, književna teorija je pre svega veliki pečat. A da vas pitam sad nešto, pitanje za obe, verovatno vam se neće to dopasti, jer i meni kao pesniku i književniku se to ne dopada kada kažu: zašto poezija? Poeziju niko više ne čita. To uopšte nije tačno. Poezija je deplasirana priča. Do toga da poezija danas može da se konzumira jedino ako je dobro upakuješ sa muzikom. Odnosno uz muziku. Pa upravo je to Duško Trifunović. Da. Znamo da je pisao za mnoge naše i rock grupe i za individualno za pevače i da su te pesme postale veliki hitovi i da možda stvarno niko za njih u široj javnosti ne bi znao da nisu obučene u muziku. Da li je danas to jedini način da poezija nađe put do srca konzumenta, odnosno slušalca, čitalca, kako god, ako napravimo i dobru melodiju i dobro i zvučno ime onog ko će biti izvođač? Hoćete? Pa evo, što se tiče toga, veliki problem imamo u srpskim medijima. Mediokritet je doveo do te mere da sad narod, iako voli da čita, mi vidimo na sajmu knjiga, to je prepuni sajam knjiga, zaista, i vidimo narod koji mnogo voli da čita, i to nije samo filozofija ili književna teorija, to je dosta i poezije. Narod kada vidi nekog pesnika odmah pohita da se slika sa njima, da ima za uspomenu, da ima manje reality programa i da ima manje toga što kvari omladinu i kvari decu. Nije samo to, nažalost, i omladinu, nego i stariji ljudi. Oni jedva čekaju da pogledaju te programe gde se javlja opšte ismejavanje naroda, narodne mase, jedne civilizacije, jednog naroda. To je veliki problem. Evo, ja sam pregovarala sa nekim mojim kolegama.
da kažemo, koji su već napravili neko svoje ime u književnoj karijeri, da se organizuje ili da damo ovaj neki predlog Ministarstvu prosvete i prosvete i kulture, da organizujemo, na primjer, neki trg kao Malu Agoru, gde ćemo mi svake nedelje moći da čujemo neke mlade pesnike ili besednike, što sasvim nije loše. I da umjesto toga zaista tu ćemo vidjeti, na primjer, kao i prije što je bio Korzo, na primjer, eto u Valjevu, pričamo o tome, i Korzo, i tu su se svi sastajali. Mi tačno znamo kog datuma će koji pesnik da izađe da govori. I onda ćemo zaista tada oživjeti neku reč, a ne samo... Mediji su svakako dodatni način da mi možemo čuti za nekoga. Mediji su jedna strana priče, a gde je u svemu tome porodica, Milice? Podržavam, ona je rekla ključnu stvar. Šta se društveno forsira, to je prisutno. Jeste. Dakle, sve smo rekli, ja pozdravljam vašu emisiju koja je naravno prirodna jer ste vi književnik, ali vama je neko dao priliku da radite na tome. Znači, tu nekako treba uticati, ne znam na koji način, na društvo uticati da promeni stav prema poeziji. Svojevremeno Radio Beograd pre ove problematične situacije sa zdravljem organizovao na Kolarcu čitanja i to je bilo veoma posvećeno, samo poezija, nekoliko pesnika, u jednom sam i ja učestvovala i onda je to isto se prenosilo i preko radija. Kada bi se, znači, poradilo na tome, nije istina da ljudi ne vole poeziju. To upravo hoću da vas pitam zaključno. Pa svi vole poeziju. Rekla je ključnu stvar, jedva čekaju da se fotografišu s pesnikom. Zašto? Ali taj pesnik nema priliku da izađe, da dođe kad je... Dovoljno bi bilo TV dnevnik, RTS. Svake večeri jedan pesnik, jedan minut. Samo jedan minut. 5-10 stihova da kaže. Za godinu, dve, poezija bi bila nešto što se jako ceni u Srbiji. Ali problem je što se kroz poeziju kaže ono što savremeni svet ne želi da čuje. Poezija poziva na dušu, srce, emociju, moral. I tu smo već u problemu. To nekome danas ne odgovara. Ko je taj neko, nećemo da ulazimo. Velika bi priča bila, ali poezija se traži. I sajmovi knjiga su prepuni zbog beletristike, ne zbog politike i nekih drugih. Tako da ne pristajem na to. A u osnovom Facebook pokazuje da ljudi čitaju, da ljudi pišu i da poezija živi. Festivali koji se, online festivali su potvrdili da je poezija izuzetno potrebna. Da, oni su baš bili u vreme korone, a da kažem, masovi. I dalje se organizuju i to je u stvari premostilo, to će premostiti taj period od nedešavanja ka dešavanjima i ka živim susretima pisaca sa publikom. Hoćemo da verujemo da će se sve ovo sa koronom jednog trenutka završiti. Mislite li da ćemo se lako vratiti i adaptirati na ponovna živa druženja, susrete, s obzirom da smo prešli ovako već... I sigurno, zato što čovjek ima iskonsku potrebu za okupljanjem, za razmenom energije, misli, emocija i to će se vrlo kratko, ako generalno se takav stav dopusti, da se ljudi ponovo druže. Da. Dragi gledalci, ostajemo i dalje u sferi kulture. Sada ćemo napraviti jedan kratak predah što se tiče studija, ali nastavljamo emisiju dalje pregledom, odnosno ekskluzivnim prilogom kolege novinara Aleksandra Glišića, koji je razgovarao sa Anom Radivojević-Zdravković, direktorkom drame, opere i teatra Madlenijanum, koja će nam nešto više kazati o programu, odnosno o novoj sezoni u ovom hramu kulture. Pa da pogledamo. Ana Radivojević-Zdravković, direktorka drame, opere i teatra Madlenijanum, naš je gost. Gospođa Zdravković, želeo bi na početku našeg razgovora da vas pitam kojim parametrima ste se rukovodili pri izboru dramskog repertoara za novu sezonu opere i teatra Madlenijanum. Dobar dan, hvala na pozivu. Parametar je izabrati dobro dramsko delo i naravno autore koji će raditi na njemu, na čelu sa rediteljem. Tako da smo, kao i mislim, ranijih sezona, i ovog puta se mislim, odlučili za veoma značajne dramske pisce i dramska dela. Eto, da počnemo od premijere koja nas očekuje 1. oktobra. Erik Emanuel Schmidt, veliki francuski dramski autor, prevođen na mnogo jezika sa
ogromnim brojem premijere u svetu. Imao je premijere i u Srbiji, ali praizvodba njegovog teksta, da krenemo iz početka, biće u Madlenijanumu. U glavnim ulogama publika će moći da vidi Slavka Štimca i Ljubu Bulajića, takođe uz njih Branku Petrić, Lanu Karaklajić, Tamaru Aleksić, Nadeždu Jakovljević i Nataliju Vlahović. Jedna divna podela, predstavom kao reditelj rukovodi Andreja Ada Lazić. Da kažemo da je to velika ekskluziva da se Slavko Štimac pojavljuje posle toliko godina na scenama pozorišnim. Mi smo presrećni zaista zato što Slavko, naravno, znate, evo kako kažete, ekskluziva i teško ga je dobiti, a ne samo da je rado prihvatio da igra jednu izuzetnu, poetičnu, duboku, značajnu ulogu sa mnogo filozofskih nivoa i sa mnogo, mnogo dubine koja se u prvom čitanju dopala Slavku. On je i napravio divno jedno delo svoje glumačko koje će sigurno radovati publiku Beograda kao što je radovalo nas dok smo ga gledali na probama. Uskoro se sprema gospođica Julija. 5. septembra počinju probe. Režirat će Haris Pašović posle duže pauze i to je jedna, možemo slobodno reći, izuzetna stvar za beogradska pozorišta i za kulturnu scenu našeg grada. Naravno, ja sam sigurna da Beograd jedva čeka da vidi delo koje je režirano u Beogradu za našu publiku, a naravno i za publiku regiona i Evrope, nadamo se, jer je Haris Pašović napravio istorijske predstave na beogradskim scenama koje ljudi pamte i posle 30 godina, iako je toliko prošlo od kad je on imao svoje premijere u Beogradu. Ovog puta režiraće gospođicu Juliju. Gospođica Julija je izvanredno remek delo kome prosto ne vredi trošiti reči, koji je zaista onako... Da, ona nije uvek, igrana skoro 20 godina. 20 godina nije bilo premijere, koliko ja znam, u Beogradu, a sada je nekako novu aktuelnost dobila, mada za remek dela to uvek i važi, da su vanvremenska i da uvek imaju konekciju sa vremenom, a Haris Pašović je našao neki poseban ključ koji će učiniti gospođicu Juliju naročito bliskom današnjem svetu. Šta nas još očekuje do kraja sezone? Pa eto, da, pomenula bih da imamo gospođici Juliji gošću iz Slovenije koja će igrati naslovnu ulogu, Saru Dirnbek, zvezdu slovenačkog teatra. Strahinja Blažić će biti njen glavni partner u ulozi Žana. I Mina Pavlica, divna glumica iz Novog Sada, igraće Kristinu. Još šestero mladih glumaca će biti u ansamblu sa nekim posebnim, zanimljivim zadacima koje je Haris njima namenio, a koji su u nagoveštaju i kod samog Strindberga prisutni. Tako da, eto, 29. oktobra se nadamo premijeri gospođice Julije. Da li je gospodina Pašovića, gospođica Julija, bila njegov izbor ili je to izbor bio vaš kao direktora drame, opere i teatra Madlenijanum? Da, to je bio izbor gospodina Pašovića koju smo mi podržali i kome smo se obradovali. Pretpostavljam da je gospođa Cepter zadovoljna izborom i podelom u ovoj predstavi. Da, veoma, veoma jeste. Možemo da pomenemo još neke dramske predstave koje će biti do kraja sezone na repertoaru, imate neke obnove. Veoma se radujemo još jednoj premijeri koju će uraditi reditelj Olja Đorđević, sa kojom smo imali divnu saradnju na predstavi Koferče. Ona će uraditi jednu duo dramu koja se zove Felix i Doris sa dvoje izuzetnih glumaca, Vanjo Milačić i Vladimirom Grbićem, koji je prvak pozorišta u Subotici i koji će prvi put igrati u Madlenijanumu. To je romantična komedija za koju sam sigurna da će je publika voleti i rado gledati, namenjene maloj sceni. Evo, već za nekoliko dana ćemo se sa Oljom opet sastati da se obnovi, da kažem, predstava Koferče koja je zbog koronavirusa bila onako u mirovanju ove prethodne sezone i sada ćemo je vratiti na scenu. Nažalost, Ivan Bekjarev nije više među nama, pa ćemo, eto,
raditi predstavu sa novim glumcem, to je Petar Mihajlović, ali ćemo Ivana imati, sticam okolnosti, baš je u Ceptum studiju i snimljen divan videomaterijal sa Ivanom Bekjarevim, koji će i dalje biti prisutan u predstavi i na taj način će Ivan biti u predstavi, što je nama posebno onako drago i vrlo smo emotivni što eto, možemo da to priuštimo u publici koja ga je volela i njegovoj porodici. Osim toga, imat ćemo i u glavnoj ženskoj ulozi, sada uvodi se alternacija, Sofija Juričan uz Jelenu Ćuruviju Đuricu, koja će se pridružiti posle svog porodiljskog bolovanja. To je lepo. Jelena je igrala u prvoj podeli. Da. A sada će nam se pridružiti i Sofija Juričan u toj ulozi dok čekamo Jelenu. Da. Možemo da kažemo našim gledalcima da je opera i teatar Madlenijanum potpuno bezbedan što se korone tiče. Svih ovih dana i ovih meseci pričamo o koroni i o merama koje je donela vlada Republike Srbije i krizni štab. Tu se nalazi preko 30 terapijera, najboljih prečišćivača vazduha na svetu, koje je proizvela kompanija Cepter. Jedan se nalazi ovde kod nas u studiju. Možda bi bilo zanimljivo da gledalce upoznamo sa tim nekim COVID merama koje postoje u operi Teatru Madlenijanum. Pa ja mislim da je značajno da je kompanija Cepter zaista preduzela sve što se može da se ljudi osjećaju maksimalno bezbedno. I kako ste rekli, 30 aparata se nalazi u samoj sali i u foajeu. Oni imaju sertifikat koji je dobijen još u maju prošle godine da pročišćuju i virus COVID-19. Tako da to nije beznačajna informacija. Svi aparati su uključeni i onda osim toga što je publika postavljena u gledalištu sa razmacima, to nije pun kapacitet sale, mislim da to veoma doprinosi realno bezbednosti ljudi koji dođu da budu publika u Madlenijanumu, a naravno i ljudima koji su zaposleni, zato što je za glumce ovo posebno osetljiv period za njihovu karijeru, kada su zaista kao nikada pre, kao mislim u novijoj istoriji nije bilo tako zapravo realno nebezbedno raditi i baviti se glumačkom profesijom, a u Madlenijanumu činimo malo više nego na drugim mestima, zapravo ja mislim i mnogo više zahvaljujući terapijera aparatima. Možda bi bilo zanimljivo da pomenemo da sezona počinje 1. oktobra. Predstavljam da krenemo iz početka. 1. oktobra je premijera, kad su reprize, da naši gledalci znaju? Da, reprize je već 2. oktobra, a sledeća repriza 8. Tako da, eto, prvih dana oktobra imamo 3 izvođenja. Gospođo Zdravković, hvala na našem razgovoru. Hvala vama. Hvala kolegi Aleksandru, a mi smo ponovo u studiju i ponovo na temi koja je karakteristična za naše gošće, književnost, poezija, proza. Šta ćemo čuti, Milice, sada pa od vas? Pa jedna kratka pesma, večna tema ljubav, naravno. Dobro. Iz knjige Putopis kože, koja je objavila Srpska književna zadruga pre dosta vremena. Ljubav ova između tebe i mene nužna je kao život. Nic znamo kad se zače, ni kuda teče, ni šta je snaži, ni kuda vodi. Ljubav ova između mene i tebe teška je kao sidro. Nic znamo zašto tone, ni šta je drži, ni kuda teče. Ljubav ova između tebe i mene plaha je kao kiša. Nic znamo otkud dođe, ni šta je nosi, ni zašto buja. Ljubav ova između tebe i mene nužna je kao život, teška je kao sidro, plaha je kao kiša. Divno, predivno, što kažu, aplauz. Hvala. Da. Milice, 28 knjiga. Kada napravimo neke rezime i kada govorimo o poeziji, o čemu najčešće pišete?
Pa postoje, osim Kosova i Metohije, koja je moja dominantna tema, poezija je kod mene česta tema. Mnoge moje pesme su poetičke i bave se suštinom pevanja, načinom na koji pevamo, zašto pevamo, šta je poezija, logos je večna tema, jako prisutna i u mojoj poeziji i u mojoj književnoj kritici. Onda duhovne pesme, ja često pevam pesme okrenute toj nekoj nadnaravnoj sili, Bogu, stvoritelju, onome ko je izvor kreativnosti i ko nas inspiriše da budemo kreativni. Ja bih kratko rekla iz svega ovog što ste izložili sada, da sve to ima dubinu. I to je po meni prava stvar, jeste zato što nije poezija samo pisati o muško-ženskim odnosima i o ljubavi između muškarca i žene, a vidim da to uglavnom svi upražnjavaju. I tu ja u svojoj poeziji, upravo u ljubavnoj poeziji, koja je veći deo mog stvaralaštva takođe, nastojim da ljubav pokažem kao proces između muškarca i žene koji se odvija u duhovnoj sferi. To je jedan dijalog neprekidni, jedno traganje za onim najdubljim u čoveku. Znači, to je pre svega, ljubav predstavljam kao spoj dva ljudska bića. I nastojim da pokažem da se i kroz ljubavnu poeziju može misliti, da se misao može afirmisati i kroz ljubavnu poeziju, ne samo osjećanje. Naravno, poezija toliko živi, toliko je rečeno. Šta ima novo još da se kaže u poeziji? E, znate, ja, evo, koleginica je rekla kako je počela rano da piše, ja sam takođe isto od školskih dana, ali sam ja imala stav šta ja imam još da kažem posle velikih pisaca, pa i pomenutih Ive Andrića i Crnjanskog, diplomirala sam na Andriću, posle tih velikih pesnika, počeo od Sapfe, pa onda da ne ređam. I to me dugo kočilo. Ja sam pisala, ali kritika je bila u prvom planu, nauka i tako dalje, dok mi se jednom nije bukvalno obznanilo, pa imam da pišem sopstveno iskustvo. Znači, svako ljudsko iskustvo je jedinstveno i neponovljivo. Svaki čovjek je univerzum. Svaki čovjek je univerzum, originalna pojava koja u sebi ima nešto što nema niko drugi, nešto jedinstveno. I onda sam shvatila da vredi pisati o sobstvenom iskustvu, jer na iste fenomene mi iz svog iskustva reagujemo drugačije i vidimo ih drugačije. I to je onda meni dalo polet i tako sam bolje i razumela zašto je večna poezija, zašto je literatura večna. Zato što se o istim stvarima govori na drugi način jer se vide na novi način. I to daje smisao svemu. Jeste, slažem se. Ja ću se, Anastasija, vratiti, kada si ti u pitanju, ponovo na besedništvo. Prosto želim da pitam ili da konstatujem, evo ti sama odluči, besednik je zapravo lider. On snagom svoje reči može da povede ljude u svoju misao, na svoj filozofski put, na svoj politički put, ako govorimo o politici, ako govorimo o biznisu isto, može i u biznisu. Da li si svesna koliku moć poseduješ, iako si mlada, iako imaš samo 20 godina, da li si svesna koje moćno oružje nosiš u sebi? Ovo je zaista jedno ozbiljno pitanje, jedan ozbiljan recital. Pa moć kao takva, ona vredi više političarima. Oni vole da upravljaju i da budu glavni lideri, ali nama je to prosto neka tema. Svaka vrsta moći. Znači, ne mislim samo na moć, nego uopšte na uticaj na ljude. Znači, da ubediš, odnosno da uveriš drugog sagovornika u svoju filozofiju, u svoj pravac, u svoje mišljenje, a da to ne bude ubeđivanje, nego uverenje. Znači, da on stvarno poveruje iz celog tvog izlaganja, iz tvoje ličnosti, iz tvoje gestikulacije, iz tvoje boje glasa, iz tvoje energije, o kojoj je i profesorka Milica govorila. Znači, da on prosto kaže da, to je to, nema potrebe da me bilo ko ubeđuje, to je to. Da li si svesna toga i da li to koristiš? Svesna jesam je sada da li koristim prilikom beseđenja, da. Znači, prilikom javno kazivanih govora, da. E, sada beseda kao takva ima svoj uvod, početak i tok. Nju valja tumačiti onako kao i književno delo što se tumače, isto kao i pravne norme, na primjer, što se tumače putem književne kritike i analize.
Beseda će svakako pronaći put do dobrog sagovornika, a inače i do naroda koji se ne bavi time, ali opet retori će shvatiti u razgovoru da ipak vi upražnjavate neku retoričku sposobnost koja ih navodi da kažu to što nisu hteli, na primjer, da kažu ili da prećute u nekom segmentu o tome. Da. I beseda i poezija, kao što ste vi, Milice, kazali, može da bude veoma moćno oružje u smislu da prozove i vlast, i opoziciju, i sistem, i generalno, što kažu, planetarni poredak, a da to zapravo tako ne izgleda, da izgleda kao umetnost, a da šalje snažnu poruku. Pa jedino je taj način pri kojem će sagovornik čuti ono što, na primjer, ne bi želeo, ali mislim da je besedništvo kao takva veština jedini način da dođe do pravog cilja, pravog sagovornika u tom smislu, a sve ostalo će svakako doći za redom, ako naravno sagovornik to i želi da kaže i želi da prihvati ubeđenje. Pored te prve nagrade na Zlatiboru, šta bih još mogla da nam kažeš o svojim nagradama, o gostovanjima, gde si sve gostovala? Pa na naučnoj televiziji znam da si bila, to sam videla. Bilo je nagrada, jeste i Brains TV i Ženska TV Ritam Nedelje i Happy TV. Bilo je dosta tu nekih televizija. Što se tiče nagrada, svakako je bilo, ali eto, mogu da istaknem dve nagrade. Prva nagrada je svakako Fakultet savremenih umetnosti sa pesmom Telo, gde sam spojila paranormalnu psihologiju života čoveka, na primjer, posle smrti. Pa su svakako došli fest, Skadarlija fest, gde ste i vi, draga Marija, učestvovali. To je to drugo mesto bilo za jednu pesmu u duhu stare boemije, gde sam prizivala sa onog sveta da se spusti Đura Jakšić i vidi sadašnju realnost i sadašnju književnost. I eto, bila su dosta nagrada i gostovanja, ali mislim da je najveća nagrada za jednog stvaralca i za jednog čoveka koji se bavi tim i voli da uđe u taj svet je dar od Boga koji je dobio. A to je talenat koji treba da upražnjava i treba da gradi na jedan svoj određeni način gde nema zavisti i nema ljubomore. Da li je pesnik po definiciji boem? Jeste. Pa, sigurno jeste na neki način. U svakom slučaju jeste drugačiji. Drugačiji od ako bih mogla uslovno da upotrebim izraza običnih ljudi. Ja sam vrlo rano poznala da sam drugačija i dugo nisam znala da li je to dobro ili nije. Ja sam, izvinite što vas prekidam, to pročitala u jednom od vaših intervjua i negde sam pronašla sebe baš u tom delu i divno ste se vi izborili sa tim i izašli na pravi put, ali evo recite nam vi sami. Kažem, prosto imate potrebu da budete izvan sveta, da budete usred sebe, a to nije lako jer u svakom čoveku, na dnu svakog čoveka je beznadna praznina. I ako je ne popunite nečim smislenim, sadržajnim, a tolika literatura nam pomaže da mi tako divne sadržaje unesemo u sebe i da popunimo te svoje praznine, onda je veliki problem sa svakim pojedincem. E, na sreću, ja sam toliko svetlosti i lepote umetničke unela u sebe da mislim da ponekad iznutra sva sijam od tuđe lepote koju sam unela u sebe, a konačno i ponešto od onoga što sam sama stvorila. Moj otac je bio pravi boem i negde mislim da imam tu jednu crtu, ali s druge strane majka je bila jako racionalna i imam i to u sebi, zato mogu da budem i kritičar, odnosno neko ko tumači i umetnost, a i onaj ponekad zaludali um koji traga po zvezdama, među zvezdama i traži najdragoceniju reč da bi oformio svoj sistem, a to je pesma, zatvoren sistem u kojem samo on može da se pronađe. Drage moje dame, mi se polako približavamo kraju. Ja ne znam da li je vama ovo vreme brzo prošlo. Proletelo, divno ste nas vodili kroz ovo druženje. Hvala, a emisija se zove Život punim plućima. Mogu da pretpostavim, ali hoću da čujem od vas, kada čujete naziv takve emisije, asocijacija, šta prvo pomislite? Život punim plućima, šta bi to za vas bilo iz ugla pesnika, pesnika, besednika, književnog kritičara? Ja sam pitala ljude... Raditi ono što najviše voliš. Dobro. Pa, život punim plućima, vidite, probudite se, imate ruke, imate oči, možete da vidite realnost koju opisujete.
imate noge, možete da hodate, imate jezik, možete da govorite, niste gluvonemi, možete da stvarate. To je najveće blago i živeti takvim plućima. Ja sada nemam te snimke jer nisam video zapis napravila, ali sam razgovarala sa različitim strukturama, ako tako mogu da kažem, ljudi, i različito su ljudi tumačili život punim plućima, pa jedno tumačenje bilo more, plaža, džus, muzika, uživam. Drugi je tumač bio te vrste da je rekao 200 na sat, život punim plućima. Vi ste rekli to. Rad, to je neka moja suština, jeste, u stvari, da možete da radite ono što volite. Upravo to, ja isto to mislim i zato sam htjela da vas pitam i da čujem od vas da li vi zapravo živite punim plućima. To je moje pitanje koje ću svakako postaviti svim gostima koji dođu, da li na početku ili na kraju. I zapravo, ako je neko modni kreator, on u toj svojoj kreaciji vidi život punim plućima, ako je neko novinar, on vidi u tome, tako da život punim plućima može da ima milion značenja. Tako je, a pre svega podrazumeva jednu sveobuhvatnost, jednu ispunjenost zdravim životom. Jer kad ste zdravi, možete disati punim plućima. Jer bi to bio, da kažem, pozdravni deo za kraj. Biti mentalno zdrav, biti čista srca, otvorenog, zdravog uma i okrenut svemu lepom i dobrom. Hvala vam što ste bile danas moji gosti. Nadam se da ćemo upriličiti, ako ne baš tako skoro, ali za koji mjesec ponovo susreti. Nadam se da ćete imati još dosta novina u vašem delanju, u vašem radu. Anastasija, od tebe očekujem knjigu. Moramo da uobličimo ono što radiš i kroz knjigu. A vama, Milice, želim i 30. 30. stiže, pa ove nove koje će stići, na sajmu ćemo zaokružiti. Divno, divno. Hvala puno. Hvala što ste bili moji gosti. Hvala vam. I mnogo uspeha televiziji. Hvala. Dragi gledalci, mi ćemo dalje emisiju nastaviti, odnosno zaokružiti onim neizostavnim delom, a to je Cepter kutak. Da pogledamo šta se dešava u Cepter kutku. Dobar dan i dobrodošli. Danas ćemo pričati o bioptron hipersvetlosnoj terapiji. Terapiji koja je potrebna svima, i bolesnima, i zdravima, i starima, i mladima, a čućemo i zbog čega. Sa nama su danas doktorka Danijela Mitrović, dobar dan. Dobar dan. I doktor Aleksandar Nešković, dobar dan. Dobar dan. Koji u ordinaciji Cepter Medical već duži niz godina primenjuju bioptron hipersvetlosnu terapiju kod različitih medicinskih stanja. Oni će nam iz stručnog ugla predstaviti ovu široko primenjivu i svakom dostupnu terapiju koja predstavlja revoluciju u medicini. Doktorko Mitrović, možete mi za početak reći nešto o samom bioptronu? Dobar dan, Biljana. Zadovoljstvo mi je što sam danas ovde sa vama. Rado ću podeliti svoje znanje i iskustvo u radu sa bioptron hipersvetlosnom terapijom sa našim gledaocima. Bioptron je jedinstven, patentiran, klinički ispitan i sertifikovan kao medicinsko sredstvo. Proizvodi se u Švajcarskoj, posjeduje sertifikate Evropske unije, Kanade i Australije. Odobren je od strane Agencije za lekove i medicinska sredstva, kao i od FDA, Američke agencije za hranu i lekove. Prisutan je na tržištu više od 30 godina i možemo se pohvaliti činjenicom da ga koristi više od 3 miliona ljudi širom sveta, a ono što je posebno važno, sa jednakom lakoćom i uspehom koristi se kako za profesionalnu, tako i za kućnu upotrebu. Bioptron hipersvetlosna terapija omogućava da zdrava, neophodna svetlost dođe do nas u svako vreme i na svakom mestu i sačuva, održi naše zdravlje. Svima nam je potrebna dnevna doza hipersvetlosti, pre svega ako smo zdravi, a pogotovo ako nam je zdravlje narušeno. Zahvaljujući jedinstvenoj kombinaciji karakteristika svetlosti, bioptron dovodi do biostimulacije ćelija, tako da praktično popravlja i leči organizam koristeći njegove sopstvene ćelijske procese. Doktore Nešković, u čemu zapravo služi bioptron? Pa bioptron je sertifikovan za primjenu u terapiji bola, kožnih oboljenja i sezonske depresije. Njegovi biostimulativni efekti su višestruki. On poboljšava dotok kiseonika u tretirana tkiva, pojačava odbrambeni sistem organizma, stimulišu se regenerativni i reparativni procesi, smanjuje se upala.
Zbog toga se bioptron hipersvetlosna terapija primenjuje u lečenju različitih zdravstvenih stanja. Ono što bih posebno istakao je primjena bioptrona u zarastanju rana. Koristi se sa velikim uspehom i kod najtežih rana, kao što su dekubitusi, venski ulkusi, dijabetesno stopalo, postoperativne rane. Ove rane često mogu i direktno ugroziti čak i život pacijenta. Osim što omogućava i ubrzava njihovo zarastanje, bioptron smanjuje rizik od infekcije i nastanka ožiljaka. Doktore, spomenuli ste da bioptron pomaže kod bolova i sezonske depresije. Tako je. Kada govorimo o terapiji bola, bioptron pomaže kod brojnih reumatoloških stanja. On ubrzava oporavak od povreda koštano-zglobno-mišićnog sistema i zbog toga ga možete vidjeti u većini naših zdravstvenih ustanova upravo na odeljenjima fizikalne medicine. Sportisti širom sveta vole da ga koriste jer je jednostavan za upotrebu, a mogu ga svuda nositi sa sobom. Kada bih vas sad pitao da li ste nekad osjećali bol i ukočenost u vratu ili u donjem delu leđa, siguran sam da bi odgovor bio pozitivan. Ali ne samo kod vas, kod svih, nevezano za godine. Nažalost, današnji način života je takav da veći deo dana provodimo sedeći ispred računara, u automobilu, ispred televizora, što neminovno ostavlja posljedice na naše zdravlje. Koristeći bioptron umjesto analgetika, čija primjena može dovesti do brojnih neželjenih efekata, pa čak i izazvati i zavisnost, imamo terapiju koja je potpuno bezbedna, bez ikakvih neželjenih efekata. A ono što je veoma važno, sertifikovan je i za primjenu kod sezonskog afektivnog poremećaja, odnosno sezonske depresije. Da li to znači da je bioptron hipersvetlosna terapija potrebna svima, nevezano za pol, uzrast, zdravstveno stanje? Bioptron hipersvetlosna terapija potrebna je apsolutno svima. Pre svega, bioptron je potpuno bezbedan za korišćenje. O tome govori činjenica da ga naše vodeće pedijatrijske ustanove, kao što su Univerzitetska dečija klinika u Tiršovoj, Institut za majku i dete, godinama koriste kod dece, čak i kod novorođenčadi. Koristi se kao prevencija kod potpuno zdravih osoba koje žele da ojačaju imunitet i spreče da dođe do bilo kakvih oboljenja, za što je potreban dnevni tretman od najmanje 10 minuta. A naročito je potreban osobama sa zdravstvenim tegobama kao terapija, odnosno tokom trajanja same bolesti, kao i tokom rehabilitacije, odnosno period oporavka nakon bolesti. Proteklih mjeseci postali smo svjesni važnosti jačanja imunog sistema. Bolesti, kao što je najaktualniji problem današnjice, COVID-19, posebno pogađaju osobe čiji je imunitet već oslabljen. Malo pre sam spomenuo strah od zaraze virusom korona. I ne samo od zaraze, od neizvesnosti, od gubitka voljenih ljudi, od gubitka posla. Strah je danas najveći problem i sve ovo značajno slabi imunitet. Bioptron hipersvetlosna terapija jača imunni sistem kako do bolesti ne bi došlo. Zatim povećava njegovu sposobnost da se bori protiv bolesti i ubrzava oporavak kako do bolesti ipak dođe. Dok se ne pojavi delotvorna, bezbedna vakcina ili lek, jedini pravi protivnik virusa je upravo snažan imunni sistem. To znači da smo svi mi potencijalno osjetljiva populacija i zato moram da napomenem da je svakome od nas potrebna dnevna doza hipersvetlosti. Doktore Neškoviću, doktorka Mitrović, hvala zaista na sjajnim informacijama koje ste podelili danas sa nama. Hvala i vama. Hvala i vama. Dragi naši, to bi bilo sve za danas. Ostajte nam u dobrom zdravlju, u dobrom raspoloženju, a mi se vidimo za 7 dana.